redovnih koncerta, naravno nikad ne odbijam te humanitarne koncerte, to je bilo za decu onkologije gde sam često sa orkestrom Srpskog lekarskog društva nastupala, zatim za slabovide gde im je kupljen jedan klavir, gde je izdat jedan prvi bukvar za slabovide, zatim za decu iz Večanske, da ne nabrajam sve te akcije. Sada je na red došla jedna akcija za izgradnju crkve Svete Ane i Joakima. Odazvala sam se vrlo rado, jer inače moja majka, koja se nažalost upokojila i bila je profesor na Fakultetu muzičke umetnosti, nosi ime Ana, jel, i to je jedna crkva koja će biti restaurirana. To nije prvi put da se odazivam akcijama za crkve. Takođe, manastir Tumane je restauriran zahvaljujući našim koncertima. Isto u Crnoj Gori jedan manastir, sada sam već i zaboravila koji. Mislim da ono što treba našem narodu, to je kako stara hrišćanska vera propoveda, vera, nada i ljubav, više vera, nada i ljubavi, a naravno sačuvati i sve te istorijske spomenike, jer naše crkve i manastiri su stvarno istorijski značajni spomenici i spomenici kulture, i ne treba ih ostaviti onako da trunu, da dobijaju ružan izgled, znači treba ih održavati. Ja na tom koncertu nastupam sa mojom pijaniskinjom Darinkom Paunović, sa kojim sam tandem već duži niz godina, i jedan repertoar će biti, dakle, pitak, uglavnom dosta romantične muzike za one koji to vole da čuju. Uvek je romantika prisutna, dakle na mom repertuaru je, pored savremene muzike koja je malo manje popularna u današnje vreme, ljudi vole da pobegnu u neki romantizam i da se opuste, dakle romantični program, tu su Sarasate, Paganini i Čajkovski, naravno velikani naše i evropske scene. Jeste. Tatjana, da li je u planu već neko letovanje, neki odmor? Obilazak drugih kontinenta, kao što vi to imate praksu. Pa jeste, meni je to prešlo u običaj da onako proletim malo zemaljsku kuglu. Naravno, u to vreme od negde kraja juna do oktobra sam oslobođena od fakulteta da radim i privatne ALU akademije i Fakulteta muzičke umetnosti. Uglavnom sam dosta tokom godina vezana za svoje studente. Sad upravo već kreće ispitni rok, kreću diplomski, magisterski i svi drugi ispiti na fakultetu, tako da jedva čekam da se završi i prijemni i da me Beograd više ne vidi, da se ja odmorim od njega i on od mene. Ništa, poželit ću vam srećen put i lepo odmor, a pre toga, s obzirom da smo malo pre spominjali Čajkovskog, danas ćemo upravo od njega čuti jednu muzičku numeru, je li tako? Njegovu numeru. Pa, može da bude njegova, a možda, obzirom da ima puno folklora danas, koliko sam zaključila, ja bih preporučila Radića jednu igru, to je folklor naš koji je stilizovan na klasičan način. Aha. Dakle, malo folklora na klasičan način. O, lepo, uživat ćemo zaista. Aplauz za Tatjanu. Thank you.
Uživali smo zaista u ovoj igri, muzičkoj numeri, malo ćemo popričati i o temi koja je svima potrebna, a to je sreća. Evo sada ćete saznati šta naši gosti misle o tome, tačnije šta je upravo za njih sreća. Miloje, šta je sreća? Za mene je sreća što sam se rodio normalan, ozmo ti kažem, znači što sam mogao što pokojni Đinđić naš, eto, predsjednik, što kaže, mogao sam se ne rodim uopšte, pa eto, od onoliko tih jajnih ćelija, baš moja se zakači tamo. To je ipak uspjeh i sreća. I to se pogrešno zakačio. I što sam normalan, što sam čovjek, što nisam rođen kao neka životinja, ponavili neko drvo pored puta. Komarac. Znači, u startu treba čovjek da bude srećan. Jeste. I još ako zdravlje služi, nema veće sreće. Nema veće sreće, verujem. Sve ovo ostalo je unapređenje života i tako. Lepo, hvala. Tanja, šta je za vas sreće? Pa, naravno, tu bi podelila mišljenje da je zdravlje najvažnije kad pogledamo koliko ima bolnice i bolesnih ljudi. Stvarno možemo da budemo srećni ako nam zdravlje služi, ali tu mora da se doda jedna stvar, ljubav. Naravno je sreće, na kraju krajeva i sve te bolesti uz ljubav se lakše prebrode, prema tome dodala bi zdravlje puno ljubavi, zdravlje ljubavi. Ali umerena ljubav, ne preterana. Nikad dosta. Jer zna ko neko voli mnogo, pa iz ljubomore... A, pa druga ljubav, pričamo o ljubavi. Tijena, šta je sreće? Složit ću se naravno sa konstatacijom svojih kolega, zdravlje pre svega, jer... mi, da kažem, zdravi ljudi imamo mnogo želja, a bolesni samo jednu, zato bolje ništa da ne pričamo dalje. A mene konkretno, kao i sve majke, čini srećnom moje dete ujutru kad se pored mene probudi, kad me poljubi i kaže dobro jutro mamice i tako dalje. To je najveća sreća. E onda problemi ponekad potisnu tu sreću pa zaboravimo za koga živimo, pa se otrgnemo i onda kažemo sebi, ne, čekaj polako, sve će doći na svoje, samo nek su nam deca, pre svega, živa i zdrava. U stvari, prvo mi da budemo zdravi, da bi mogli njima da pružimo sreću. I eto, upravo to, a sve drugo se sredi, sve se nekako se uglavi, svaki deo nađe svoje mesto u toj velikoj životnoj slagalici, sve se uklopi, samo treba strpljenja imati. Nekako nam vreme baš i nije saveznik. Treba da čekamo i stalno nešto čekamo. Ali kad dočekamo, onda odahnemo i kažemo, pa eto, vredelo je. Yes, kaže naš narod, ko čeka, taj dočeka. Tako, da. Tako. Andrija, šta je za vas sreća? Pa ja bi, eto, ponovio ono što je naša draga Tatjana rekla, jer to je najosnovnije. Ja volim da u moje kući stanuje i zdravlje, i ljubav, i sloga, i toga imam, hvala Bogu. Mislim da sam najsrećniji kad moj, recimo, Nikolas, mali unuk, koji ima 8 godina, ili Filip, ja legnem uveče, oni dođu pa se zalepe za mene, ja kažem, šta si ti meni? A ja sam tvoj prilepak. Prilepak. Jer se sam zalepio. A druga strana, opet imam Vukašina koji je 24 godine, koji je 5. godina fakulteta stomatologije, pa Mina koja je košarkašica, uspešna i student. Visoka na dedu, pretpostavljam. Znači sve, hvala Bogu, eto, to, šta ću više. Yes. I ono što Miki, moj prijatelj, kaže i kolega, da mi glava zdrava, da sam u mojim godinama, da sam potpuno aktivan u svemu, i radno i svakako. E, eto, to je najvažnije. Nama će u ovom trenutku biti zaista sreće da čujemo tu penzionersku pesmu, jel može? Ja sam teo da je dam naslov Krkobabić, ali onda sam razmišljao, možda će se čovjek naljutiti, ali bilo bi veći što da sam tako da... Andrija Bajić i penzioner, aplauz. Budući srednjoškolci, ako ste vredni, talentovani, ambiciozni i spremni za usvajanje novih znanja, prva privatna srednja frizerska škola Vojkan iz Novog Sada je pravo mesto za vas.
U adekvatnom prostoru, teorijsku i praktičnu nastavu obavlja stručan nastavnički kadar. Jedino vam treba dobra volja i želja za učenjem. Uz redovne u Frizerskoj školi Vojkan vrši se upis vanrednih učenika za prekvalifikacije i dokvalifikacije. Privatna frizerska srednja škola Vojkan nalazi se u Novom Sadu na novoj adresi Vojvodinskih brigada 13. Frizerska škola Vojkan. Hotel Divčibare je sa svoje četiri zvezdice najluksuzniji hotelski objekat na čuvenoj Maljinskoj visoravni na nadmorskoj visini od 980 metara. Potpuno je renoviran 2007. godine i svojom lokacijom u samom centru Banje, upečatljivom arhitekturom i najpre bogatom ponudom hotelskih sadržaja, predstavlja idealno mesto za uživanje tokom cele godine. Pešačenje blagim planinarskim stazama ili vožnja mountain bajka će vam pružiti nezaboravno uživanje u lepotama Divčibara. U zimskom periodu ljubitelji skijanja ili snowboardinga svoje veštine mogu pokazati na dve ski staze dužine 600 i 800 metara, a početnicima su na raspolaganju dve staze od 300 metara i škole zimskih sportova. Hotel raspolaže sa 250 ležajeva, raspoređenih u 99 soba i 4 apartmana, koji ispunjavaju moderne standarde svetskog hotelijerstva. Smeštajni deo je posebna celina u sklopu hotela, što omogućava nesmetan odmor gostima u bilo koje doba dana. U skladu sa potrebama poslovnog čoveka, u hotelu se nalazi kongresna sala kapaciteta 300 mesta i par manjih celina za potrebe rada u grupama. Sale su opremljene opremom neophodnom za održavanje poslovnih sastanaka, kongresa i seminara. Restoran hotela raspolaže sa 300 mesta i pruža vrhunsku uslugu pripremanja pansionskih, svečanih i a la carte obroka. Gostima je na usluzi i aperitiv bar od 105 mesta, koji funkcioniše i kao poslastičarnica. Prostrana restoranska terasa je u funkciji tokom letnje sezone. Gosti mogu koristiti usluge wellness centra, u okviru koga su bazen, sauna, solarium, dok je u neposrednom okruženju hotela i kompleks terena za različite sportove. Ljubitelji aktivnog odmora u samom hotelu mogu uživati u stonom tenisu, bilijaru, plivanju i fitnessu. Tim rekreatora hotela je uvek na raspolaganju gostima, bilo za animaciju najmlađih ili za organizovanje izleta pešačkih tura. Hotel Divčibare, idealno mesto za odmor tokom čitave godine. Zasluženo sada, plašio se nikad nisam velikoga rada. Godine su prolazile, penziju sam steklo, hvala Bogu kada sam je u zdravlju dočekao. Nije važno koliko primam, s tim ću da se mirim, ali je važno da u zdravlju i sreći proživim.